U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva prve lige Srbije radnički u Leskovcu poraženo Dubočice sa 3-2. Trostruki strelac za domaći tim bio je kapiten Dušan Savić. Golove za Bele postigli su Milošević i Aleksa Kostić Milutinović. Beli su celo drugo poluvreme igrali sa igračem manje zbog isključenja Žegovića. Posle trećeg uzastupnog poraza radnički je prvi deo prvenstva završio u zoni ispadanja na 13. mestu sa 19 osvojenih bodova košarkaši Pirota seriju poraza nisu uspjeli da prekinu ni u vršcu. Domaći vršac je pobedio sa 97-79 i tako nane osmi u пораз poraz našim košarkašima. Opet koji protiv sloge loš jako ulaz u utakmicu i onda iz toga, iz toga, mislim iz minus 20 kusur da, da se ovako jedna, da kažem malo, iskusnija ekipa kao što mi da se vadi, to baš, to baš teško. To uglavnom mogu neke ekipe, poletne, uz neku promenu odbrane, neke presinge i nešto, mi to trenutno ne možemo da igramo i samo je bilo, samo je bilo pitanje s kojom razlikom će, se, će, će utakmica da se, da se završi. U narednom kolu Košarkaši Pirota dočekuju u Halike ekipu Novog Pazara. Lider prve lige istog grupa bez Rukometašice, ženski rukometni klub Pirot nastavio seriju pobjeda i na gostovanju u Negotinu. Naše rukometašice savladale su domaći Hajduk Veljko sa 34 20. Naefikasniji u našem timu sa osam golova bila Jelena Stojanović, Mila Potić je postigla šest, a Simona Tančić i Ivana Ćirić po pet golova. Za igračicu utakmice proglašena je Ana Tolić koju s desetak sjajnih intervencija postigla i jedan gol za naš tim. Naredne nedelje naše rukometašice dočekuju u Halike i drugu ekipu Niške Neise. Meč počinje u 16 sati. U sedmom kolu treće Ligi Istok, futsal klub Irgos je na svom terenu savladao ekipu Akademac iz Niša sa 9-5. Tri gola za naš tim postigo je Vasić, po dva Slađan Kamenović i Nemanja Mančev, a po jedan Stojilković i Stojić. Klub malog futbola Pirot svoj meč igra večera su Aleksincu 21 sat i 15 minuta. Domaći nije izašli u susret zahtevu naše kluba da se meč odloži, pa će Pirot u postavi imati samo šest igrača.